Današnja epizoda je imala naslov Mala oseta poligonu, da probam da uradim ono što nisam uspeo onog dana napolju i radili smo sve one vežbice samo u malo skraćenoj varijanti. Prvo sam radio trbušnjake, osmice, pa obične, onda puzanju nazad, dolazim do tega, tamo uzimam teg, radim čučanj i posle toga radim čuveni među vojskom omraženi gušterov let. Nazad, puzanje prema napred, dobijem pauzu za 30 sekundi i onda sve iz početka, samo što se uvek dodaje za po jedna vežba. I izgurao sam do 7. Mislim da je to bilo zadovoljavajuće, bar za mene. Hvala što ste nas gledali i poseban pozdrav za one koji se iznerviraju kada voditelji vremenske prognoze kažu, nažalost, danas kiša.